Ali to ti, je li ti pričaš, za onog Ristanovića što je igrao dole u Kučevu, u toku tebe? Da, da. Znam, on igra u Grafiću, znam koji je. Znam ga u Grafiću. Znam, on, vidi, on zna opas, ozbiljno, da mi njega, ozbiljno igra, nego on je više za mali futbol. Taj... Osredni igrač, nije nešto. Pa dobro, ali za ovu ligu je dobro. Završao, da. A ovaj se vraća posle pauze dva meseca. Da, dobro, nije igrao dva meseca. On ga stavio odmah od početka. Svaka mu čast, ja ne bi to svi. Pa taj ima tu. Ovi treniraju. Šta pričaš? Ne znam, nema ni Prugirić. Ja oni treniraju. Pa ne, ali on kaže, ne, pa šta je, on treniraju. I oni isto. Pa, ima strava. Pa, gdje ne bilo. Uđe, uđe tri razlike za karantin. Neću. Oće, oće, garant. Ovo je katastrofa. Ljudi, lopta u kuću. Kao, mnogo, oni su ubedljivi najkoliki, najviše bodova imaju u ovom drugom delu. Da, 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 ti se oznali. Da, imaju 23, a ovi 19. Ajde, pet! Uđio sam za redzije. Evo ti. Branče! Ajde, probuj se tribina. Branče! Ne. Nema bolji stadion u Srbiji. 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 Ovdje ne igra dvojica iz prve postave, obavezna. Obavezna. Leđa, leđa! Jesam. 2-0 već čini se. Šta je taj da bio raz? Šta je Karđorjevo imao slabu ekipu? Ista ekipa, potpuno. Ista ekipa, isto bio igrali dobro. Evo ga, 1-0. Pa, više da ti počnem kažem na sreću. Ovdje sam naučio malo trener, mladi je trener, pa je naučio dosta toga, u odnosu na jesen. Pa mora je, vidiš da nema ni Mitrovića, ni... Pa da.
Pa Bobe ti ništa ne igra. On samo skratka. Znači ti šta radi? Samo je tu... Da, kao i ja se Čekamo Šalaba, drugi lopte da gol. Pa nema drugi. Kako da mu gol? Šalaba uzme lopte da gol. Nema mi koja će to ne mogu. Koja da mu da lopte? Nema, mora da uzme sam. Sedmica, moraš oštrije, to je povreda zbog tepsa. Davide! Zašto smo vredi, dečko? Zašto? To ti igraš ko baba. Pa šta? Obnovio ni igro 3 meseca. A mali s cima 16 godina, brate, jebem ti. Idi igraj šak. Ajmo,
Pa ne može izgled da ubi se ovoga zbog malo. Mali mrtvo lada prima loptu kao u tribine. Može! Može! Davide! Sad, sad, sad! Vrati komandu, vrati komandu! Vrati nazad, komandu! Ruke su, ruke. E vidite kako je on niko babe ide te bre. Idite vi malo prije, sad gledam. Zato se uđi malo u dvor, tako se bežiš. Dobre, dobro, dobro. Uđi bre, bude bilo bre. Uđe mu bre. Bravo, bravo. Bravo, Radule. Centriraj! Oli, imao si poziciju za centar. Ćuti još bio u takvici. Još dve će dobro. Vrati se malo, vrati se malo.
utak tu prazno. Ovde vidimo koliko hajte bo akcije. Ne, ne, ne. Videće na snimku večera. U stvari sutra ga pusti. Neće. Verovatno nije. Zašto on sam prije? Ja bih se odmirao.
što vidiš, idi, idi, idi. Ne bi se cilo. Daj, daj, ubi ga. A sad ima se previjaju, gotovo se nema igra. Brate, gde u prvom problemu je počinješ da pada se. Ali vodi, kaj ima već? A je. Da gubi, sigurno ne. Sredstvo opravdava cilj. Dobro, bre, daće te, bre. Ajde, za ko ide. Ja šeptam. Mani da se nervirate, bre. Tu tiče na lepotu. Ja sam se nervirao dobro, ali ne gledam. Ne uziraš ovako. Je li Rabrovo nije izgubio na jednu kuću? Ovako možda i... Bela se zemao. Ne. Ja se nerviramo kad oni nemaju volju da igraju. Da, prvi su pa prvi izgubili. Molim. Ovaj što ubroje?
Jeste, počeli. Nije dobro. On baš da nije plaćao ni glavu. Šta je igrao s tim? Idi centar što čekaš. Na kome? Zašto centar? Evo kako nema. Trojica su bilo. Znam li pošaljem ovu šestu dužu? Ranković. Pošalji da dobija tamo. Evo je napadni da je vikne i jao. E onda bi bio penal. Samo da padne. I onda bi dobio kupu karton. Pa dobro. Zavu. E, gde sava? Evo, zašto ti je? Tu stanite, tu deci su sad. Ma nema, ajde.
E, moj anđeo, e, moj anđeo. Šta anđeo? Pifka mu peda, nima u donji malo. Levo, dva! Da, anđeo. Iza, Oli! Deđa! Ajde, uzdje sam! Pa dobro. Ako, pa šta, pa tako se igra fudbal. Da se pobedi, šta? Šta mu radio? Nemo ništa radio, šta? Pa šta mu radio? Pa Ajde, za druga. A to je ovo bilo sunce. A šta sad? Ajde, vidim. A to? Ne, sad da kažem te. Neka pričali priča, pričali priča. Idi s loptom sad. Nema niko sa sad. Gdje njemu, daj se opade na dupe. Jebe kure. Uvijek je gol skati. Ako, dobro, dobro, karton. Da, da, karton. Šta ne bre, ajde bez igra. Bolje već da ga pusti. Pa karton, šta? Normalno je ovo. Da bi htjelo. Ljudi udaraju rukom da ne dažu gol. Treba koji igrači da ne smišaju što po svi praviš karton. Morao je čovjek. Ma morao, pa kako? Pa normalno. Svi mi se ponad dupe ovde. Dobro, stane bre, Juri, igrače bre, budavaj. Ovaj pravi karton. Nazad, Pavloviću, nazad, u zid, Pavloviću. Sad ću Pavlovića, šta će Gvica radi? Ovo zid bre, ovdje treba četiri zgrada. Barikira da stane će Gvica u zid. Sad stoji ovdje. Vidi, ovdje je blize, dao bi mu gol, nego mnogo daleko. Četiri treba, Pavlović u zid, četiri. Daleko je ovo da mu da gol. Odavde, da sunce nije u oči, teško. Ali... Da me za meni ga bre više bre. Nosi oni, nosi. Dajte bre, malo igaj bre, nemoj da stojite bre. Bravo, Anđo. Ajde sad, idi. Nije, crveni. Pa, če se vaj. Ono je bonus njima. Šta je? Kako je ovaj pijom četiri puta? Ono je malo, da. Pre turu. Pa da vidu skudi je vol, tako. Ne, kaj sad ću se čuvaju sve. Ili je bilo ga svi koji god dođe se voljaju. I vi su i jao. Nije raja. Niže, Pićo! Niže, Arči, Nemco! Niže, Rigas! Jedan jedini igrač i on primio. Vrlo stoje taj. I sad umjesto da jedan bude sigurno od njega. Davide! Ostavi dvoje da budu tamo. Ovaj... Ajde,
Puto! Hajmo bliže, bliže! Hajde malo, hajde malo, ej! Hajde, dajte go! Da pobegne. Hajde! Hajde, hajde, niko ne dela. Hajmo sad. Vište jedan bre da da. Hajde. A što se rukaš, idiote, jedan sudi? Drugi što radi? A malo, tako je, jedi, udario, udario, pa tamo. Nisam vidio da moraš... Dobro je vikao, to je. Dobro. A te sudio, vikao. Vikao. To je dobro. Vidi, možda bude prekršaj, ali za žuti kartu nije sigurno. Ne, pa možda je bio tu malo kontakta to i to bilo je elemenata za... Ne, u 16, onda bi sumljio da onda hoće da pada, ovako neće. Ja to sam u ovih dao, vidi sad. Ajde, Vojte! Jedi. Nama 9 metara. Pa tu nema 9 metara, bre! Zveri, bre! Prko! Pa nema ni ovaj, ovaj nama. Ovaj to je zabav, jer on je sam. Ja te pomerao. Ne, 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 se ne. Pa slabo su ti. Ali u golmana ugo. Andrzejka dođe do njega tako. Brigo, moja prigina. Ne znam šta treba. Ajmo dobar to, kremo, vrati vodu, nemoj peru. Ajde, vratimo vodu. Zašto je? Pozdrav se već ubedim sve ti zvuka. A, da moram znači. Pa Roman, koliko ljudi ima ovo priliče ja? Tražim, tražim. Da će na njega da ide i da... Evo, veliko plan, morali. Baci ga, bre, Ranko, bre! Boga mi ovdje ima 9 metara, a tamo nije Boga mi bio. Opasno.
Živanović. Živanović. To dakle vam kada je to? Ne, ne, on je iz Topole. Ne. To je ista ekipa od jesene. Potpuno ista. Pa vidiš, šta ti je fudbal. Jesenas kandidat je broj jedan za ispadanje, sad druga priča. Nema tu od onih igrača koji su igrali jesenas, ima jedan novi i to je to. I taj golman što je branio jesenas isto dobar gol. Malo se bolje radi, trener dobio klinac je trener, on je 89. dobio malo iskustva, naučio nešto i to je to. On je još 2 metra pozadu. Stali na 25. Pa dođite bliže sudi, bre, pomerite se, bre. Znači, kradu da bude to nije na 12 metra. To nije na 12 metra. Nemoj, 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 Na jo, vrijeđemo da, samo će ga pomenuti. Nema što brate, pojma nikad. Ajde, Ajde.
To jeste bilo sad. Pa Samar mu bre udari. Udi da mi uspije, udi. Hvala, kurci.
igrač od koga može biti. Sednica je mek mnogo. Mek, bre. Možda on ima sad. Sam je on da ti izbio tu jedan dobri spodili. On, bre, ne mogu izbio. Sad je. Ma ne ti ga ovaj. Njega nikad ne da možeš. Dobro, dobro. Dobro, dobro. Kao Kigen, da. Bravo, Slavo!
Nikad. To se vidi, mi smo kraj ne dođe. Ono što ja najviše zameram, da trenujem. Da vidi, da vidi. Dođe, da vidi. Imamo još dva u kadetima su ti bolji, imamo još bolje od Pa što nije poznao? Evo ga tu malo. Pa ne znam, nije gledao. Ne znam, nije gledao. A, to je problem. Ovo nema strašnje, ovo je nema gledao. Bravo, sudija! To ja govorim sudija. Sam ja problematiku. Ti pričaš njemu jednom tebi od 2 na 5. Da. Da se ga pitao kako mu krv natera. Zep sam, on zna. Ne, on mi je nekako. Da, da, da. To što ide u bonus, u ulicu, u kadetu, teško ako ide. Pedalo, neće to, pedalo. Bravo, Miške! Bravo, Miške! Bravo, Miške! Ima srde na njice vratili. Igraj! Rukama! Pa drži ga, bre! Bravo! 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 Sve bre, malce, ne može da se meri. Bravo! Imali smo se bolje u kolega koji se igra u kadeci. Vidite kako igra. Vidite kako zutira se. Bez polka. Da, ne. Kadeci su mladi. Došli u radu se stradio. Došli u godinu dušo. Ađer Pina, Aranđela. Bravo! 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 Bravo, Šta ti je vlado? Pa ceo Terenti na polaganju ti baš u njega. O, ljudi. Vlado, dole, vlado. Ko je to doktore Liga, Vladimice? To je druga liga. Druga liga? Prva liga, ali je to problem što se to ide pogoditi. Pa ne znam, ovaj kako, ne znam kako bi izbjegla. Ajde. Koliko Milosavljević ima godina, ono što bi stigno sa slobom? Marko. Marko. Vidi Bobe! Vidi Bobe! Vidi Bobe! On je slobio. Dobar igrač. Jeste, bilo ste dao nam drugi gol u Stanicu. Nama su Stanicu dali gol u Ruđu. Prosto da je ogrebeni. Doktore, drugi gol nam dao Milosavljević. Jeste, dete slobio, kaže ne znam. Imaju ti pa to tri pa slobio u ramu. Ovo je na drugom mjestu Ruđu. Bravo, Bobe!
Ajde. Odigraj Radulu. Pa šta ćuti, bre? Pa šta je boli kurac? Jebo te, bo. I Golman, i Vlada, i Anđa. Pa šta je Golman, ta Anđa? Aj, to već smo bio ovde na ivici 60 metra. Bez veze. Tako mi primamo golove, gubimo... Bekovi, halfovi, gube loptu, čistu loptu i onda... Ovaj drugi krije. Kako nema? E, futbol ti je bilo da vi igrati. Vrati medu nas. Ne može prvo. Vraćaj, neodgovorno, to je kebote. Daj u gol, njega boli kurac. Ovo njega ima jednu nogu. Medu vrata. Ni mrdno. A šta golman reaguje iz pet puta ovo? Da, da dobije krilo. Da, da prne. Samo slabo da nije krenuo. Ali gledaj sad, jedan je napada golmana da vati lopu. Napadni golmana, bre! Ni jedan. Sudija malo brže to sudija. Zašto ti dadu još jedan? Ja na ovim ti si se pogubio. Ovaj golman s ovim loptama što gađa igrače, to je malo pravi problem. A golman gađa malo igrače, pa onda mešamara je bez veze. Kiro, gde si ti juče stigao dok je? Ja sam bio kod Pinjeta u Ja
ti si otišao. Aj Kigen zajebani igra. Ajde naše ime. Kigen je zajebani. Vao bre, vidi je gura bre. Ajde, trojke gledaju pomoga, da mu pomogne, ne može. Ti mora Juriš igrati. Ne može nikad Juriš igrati. Ne vidi se šalom, bre. No i ovdje ja bi igrao. I ja ovdje trkujo biće, ti mi tu bio je. Sad! Ajde ko da veže. Daj, bre, sodija! Pa daj, bre, nemo da se valjaju. I da biće jao, jao i ti sviraj. To je napravo još 4-5 koraka, pa pol. Evo, sad će vidjeti, sad je važno kako se ponaša. Gledaj sad. Sad će malo da igrava. 10 sekundi će sada hladnja. E, akcija, akcija, ajde, akcija. Ajde, sprint. E, gotovo, prošlo je. Evo ga. Ne buče se kako nas, to sam meni sučko da se nisi viko, pa on, ajde, potvrdi da je bolje. Ajde, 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 e, posle 10 gotovo. Ajde, sad kad je za voga, ajde, sad za voga. Nema, nema više, gotovo, prošlo je. Dobro sam, no, nije mnogo. Iz reke je kola, ako nema, gače. Kada poteli se obrši, mi pomoći, da je dobro pivo. Na leđe mi je, znam, pa to mi je... Dobro, tiše, gotovo, od glavu. Ja sam sad ono pred toga kad je bio ono, ono je tu sad dobio na salasu pod nešto da ti znači. Idi unutra! Sad idi unutra, ovaj ne znam ništa kao lupa. Čisti napo! Čisti napo! Doktore! Jel imaš pogutnje da ponavljaš? Ne sad. Vidim na YouTube-u će biti, večera sam na svadbi, sutra, sutra pustim. Molim te, kutim za sporiti ljute. Ne, ali ima mogućnost... Pa ne može, mala je... ne sada, generalno. Može. Eto. Dobar gol, bre. Ti se smeješ, čovek. Je nemako. Sad je sve za trojku opet se tiče primio. Hajde kaže. Kako se zove? Jel hoće se kaže 2-2, a niko njega primio gol. 2-2, ok. 17, 18 minuta igre. On nije bio loš. Došao Rusko, kvario se. Ne, nisu kvario Rusko. On je kvaran i došao. On treba će nije za skoko. Broj 6, rapi. Da, ba, neće drugi, neće da bude. Tako će da stane, ja mislim da će potreba. Neće će primu gola. Da pobede. Naše to pola, pa nek pobede. Offside. Offside, ovo je čist. Zako mogu da se... Ovo mora istera. Opet čist bio. Opet Julija, opet je meni, ej! Opet nije bio u liniji, on nije ni mogo da vidio bio opet, jer nije. On je bio u liniji. Vidi, ovo je crveni svuda, gde može biti. To je stvar sudi. A uplatio ga rukama. On nije svirao. Možemo da procena da se poslednji igrač. Pazi, igrači su svi bili iza, nema neka dolazi u gol pa da stiže. Da, izvuka. Evo, sad će da dobro. A što nije digo opse? Ovo nije opse. Dobre, mi je to opse. Jeste, po meni je... Po meni je... Dobre, sa ovdje mada priča. Sudija nije bio u liniji. Vam da si mi dobri. Taj ima se bude su... Evo ga gol pred živog zida, to je ovo je blizu. Pade, evo. Ovo je najbolji sudija kada je živog
Kako ti navijaš, da tu voliš za rabu? Ne bre, ja navijam za rabu. Doktore, ja moram gubiti. Ne, bate ga sa tribina. Jel da letiš? Ajde, ko je taj? Ajde, doktore, ajde ga bati. Ajde da letimo, nema što ću letiti. Ali ovaj da ne snima, da ne snima ovaj. Ajde da letimo, ajde. Mate, ja ću da pošaljemo. Pošalji kog hoćeš, ajde. Pa mi ćemo izmestinski. Ja sam vrnu. Ti si se uplašio, misli, sad će i doktor da te pristupa. Ovo ja što se on od mene uplašio. Ja znam da je ovo moj prijatelj, on to liče. Pa nije se potrebno, ja i da hoću, ne mogu. I da hoću, ne mogu. I da hoću, ja neću. Ako je bio, on ti smutiti. Bravo, on to Bog je bio. Ali nije bio zadnji, nije bio zadnji, igrač je prošao i za fiško. Mrko, ti su da posudio. Jo, pa čekaj mi. Prvo on je opšao. Ama, on je... Ja bravo majstore, bravo, bravo. Svaka ti čast pizdo jedna. Kako ti nije sramota bre? Bre pičko jedna, dva metra od tebe. Majmune. Evre budalo jedna. Jesi si samo kez za mamu ti jebe. Vrati zadnje igrača jebo. Samo se kezi. Kako mogu da vidi uopšte kad nije bio u liniji? Sale, smo rekao tri slatke reči. A šta nije bio u liniji, bio u liniji? Tu šta rekao tri slatke reči. A šta, evo te, da mislim, tupak. Dva metra, bre, šta? Pa pusti pas. Jo nismo. Gde podigao? Možda nije možda bilo pisalo. A nije podigao. Samo je gledao, gledao. Žirno bi ovaj da je on podigao. Eto, neko je tamo navodno. Da, pa ja nešto kažu da je tamo neko. Kao kura. Tvoja Bobek, tvoja Bobek! Ido dugu me. Jo, Anđer, da ti daj kako bi ja ukušao. Da se na tvoje mesto. Igre, bre, futbal! Ljudi moji, fudbal je to. O, Mate, tu si. Smeškaj se samo. Koji Mate? Eno ga, eno ga. Portparo, pa gde si ovdje mi treba za akciju bacanja sa tribina, tem nema nigde. Koliko ima još? Ej, doktore, bacit ćemo mačeta i jedan. Mačeta će bacimo sad kad je dobro. Lele, što je šta ti ovaj pre? Kome bre? Tebi bre! Ajmo plavi bre! Tako će tebe da baciš sa tribina. Ajde bre! Nije on Anđe normalno, nije! Zari ga bre! Ovaj pomoć je glava ne zgleda, a? Ja ne znam da je on treba. Pa ne kaže se na Nine pođe, nego prvi red na sakrenje. Ne, dobro ćemo čuva nikad. Pazi Oli bre! Lele, Oli nišan idem. Ovaj pije iz topa, je, ko Karađorđe. Dobro, važno se ne izgubi. A idi jedan u špit. Oni bi me miški stipčali da mogu. Neko! Znaš ti, odmah predamo loptu i sad se branimo. Ajde, šao! Uzeli smo! Ajmo! Što nisi odigrao pedi, jebem ti? Pa gdje možda da odigrao? Okreni malo desno. Ovo je pedu play, gledaj. Oči ga play, to se tako je.
Ne može da centriramo nikako, jebem ti, da li je to, šta je to, glavno da je uvijek. Nemoguće, brate. Nemoguće, bre, da nema niko, da ne može, niko nema centra. Zaladi se. Da. Pravimo zanimljivu takmicu, ali oni nisu loši. Lepo pravimo. Mi se znate. Lepo se je napravljeno. Sad smo napravljeno. A ne, oni koliko su oni dobri, toliko smo mi loši. Ne, dobra ekipa. Ne, dobro su oni sve. O jesu, ruke! Pa dobro, dva, ali dobra ekipa, bre, ljudi, nemoj se štijeti. A ja nije dva. Kako, bre, nije dva rade? Ti gdje su tako? A dobro, to do dnevnika sa evo karton. Evo, karton. Što da te tu da daš karton? Pa ne zedno. To da mu daš karton. Eno desno. A šta ćeš da skine dres da mu pokaže? Desno. Žuto. Evo, desno, bre, evo ti desno. Peka, tamo daj. Bobek, koja bebi? Sam. Dobro, šta? Lako, šutno, šta? Bravo, Stimo, ale Bepti. Ej, doktore, zajeban Stimo igrač? Ima neke sisteme. Opasne sisteme. Ne, ne, logika. I to mače. Ne, Stimo što ima logiku. Da li je Bobek bio uvijek? Ču da idu? Bobek je bio uvijek. Paristanović. Nije čovjek bek. Ne znam, pa šta igra onda? Pa ne znam. Krilo. Levo smetalo. Krilo smetalo. Moraš da urodim. Ti kaj šta vidiš? Pa ne mogu, brate, više. Mom je nervirao, taj evo. Ne, hladno malo, a? Pa nije hladno, ću zaboravim posle. Hladno oko srca. Igraju crveni, šta ste sam mi? Oni mači imaju lepu boju, crveno bila. O, vati se za kuraca. Pa mnogo lepa boja, crveno bila. Što to su vati se kuraca? Je lepo to u crveno bila. Doktor, je li dobra boja? Dobro. Dobro si ne. Crveno bila boja, pa ja ne mogu mači. Dobro je. Pa pre reskiraju bez veze. I tako krenio, ko prime golis ili onaj ili koja je sad? Evo ga sad, on će ga baviti. Osvobodi se, bemu, sve dokle. Sad je vrati, vodio se sve metra i onda je vrati. Toga nema ništa raduje. Kao u bunar. Ode preko ograde i kraj. Turi si. Pa zna da bati kako.
Opasno se gradi slaba sunca. Grabe. Baranje. Pa je na, na, na. Ajde, sin, ajde, staj. Na liče, pa. Ajde. Pa duel bio. Ja nisam ni gledao. Nisam ga vidio ni da go daje. Ne mogu ni me, ne. Rišer, pa nisam. Ova je što u stopke, jedinako da je udario. Jedino da u stopke. Ajde, ne, ajde. Ajde. Pa ne moj Kigena, bre. On ne može se. A Kigen ne može. Ajde, znači. To je radnje Kigena. Kigen kapitan. On nas boje odavno ne može. Od prvog polovremena. Ne, on može spati. Ne, ben tu Bobek. A Bobek je opasno. Bilo kako se pođe u pesu. Kako skipuje, skipuje, skipuje. I ne krene na lopu. Ali kad, znaš kako se... Ej, pao sad. Od devetke. Ajde, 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 šta se stavi, kao. Ej, Kigen u gotova radnja. Ali ona pada, ide. Ne može više, Kigen ne može više. Za meni, bre, Kigen, a dete ne može više. Ajde to, bre. Pusti u auti. Ti si najvredniji ovo. Čuvajte rezultat. Sudija kraj, ajde. Mali zamenu kraj. Ovo si naljutio i baci trak. Čekaj, on kao ti je bati. Da. Mali opasan igrač. Bravo, dečko, bravo. Osame, dobar igrač. Dobar igrač. Da dođe ono raspoče. Čekaj, kule, kule. Ajde, desno, bre, jebo se, duž. Bravo, ej, ej. Uđi za le! Padni, padni, padni. Dobre kora, sad dajmo treći. Sad će Anđelu da. Ajde, ajde, Bore. Ajde, Anđelu! Ono kad prešao za ti Bore, da vođu s tomu sa Leo. Ono Anđel kad vođu za... Pa nekak kada neko ima sinci iz Gepe. Pa ja sam mu rekao, da u Gepe komaš. Jebi ga. Sad, ej, Renori. Možda vozi, da vozi. Pa ne znam. Pa vidio sam ga je. Pa šta koji je kod njega sve specijalitete? Evo, pravo golman u ruku. Na kaki golman? Jako bre. Da ti kažem Danđe da je golman. Zašto golman? Za 16 metara. Ajde Danđe, ajde drugi. Evo! Samo da je malo oštrije, sutno zajedno bi djavola. Bilo daleko. Aj, matke, ja. Nema ništa. Bravo, Anđo! Ali, mogu da se kije. Daj loptu, daj loptu. Ne bi li vidio. Samo ti možeš da daš, Anđo. Dobro je udak, dobro je sad je vrednjačan. Pa on pa, ej, pa nije nisam ju kustio. Da. Žudija! A ovo ti može da gledaš koliko već je. Ne, burek! Zajme, kad to pa sviš, onda kako ti da bude. Čekaj, ne, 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 bravo. Bravo. Jedan! Ečo! Evo ga, šalja! Ajde, sve! Kao metak. I Boris? Je! Tako mi primamo mi gola. Sad ne valja. Hvala! Jo, sve ću se joj ne A tako mi prijavamo? Vidi, realno ove ekipe koje je zonu, zadnjih 15-20 minuta više ne može trčati. Dobro da koliko da treniraju.
Tu snagu, dam. Sad će biti se pa tako? Pa to je pao, studija, vrati. Ajde! Ajde! Samo se kreti, samo se kreti. Bez opcije. Pa tu i meni krivo. Moramo otvarati kapiju. Nema kapiju. Čisto da dobije lopta. Pa što sudiju, bre? Pao na sudiju. Nemoj da vraćaš, ne vraćaj, bre. Ne vraćaj sad, lopu, bre. Učili ste sudiju u prezimu. Nema šta da vraćaš. O, je. Pa šta radite to? Pao na sudiju, bre. Pa dajmo crveni karton, rušio sudiju. Bez saplitanja, devetka. Kako saplitu? Potra, bravo, jedan, potra! Ne može vam to da... Evo, opšaj. Samo korne. Deti mate svoje, da malo desno, ljudi. Ubrit ću ovakvom kroz kontra. Ovo je sad bilo pokušao. Zario ga rukom. Zario ga bre. Imamo njih. Nema vela. Samo ne bude brzo. Imaju voda, ali velike klasne. Samo Branko, ti izvoliš ovdje. Dobra ekipa. Bravo, Miške! Ako, koji treba, uklisno, bre, uklisno! Ne, šta se rada? Što ovo je? Uzmiću lopci. A čekaj, što ovo je? Pa gdje znam pol? Samo je ne znam. Daj, bre, više, sliša. Čekaj, ali ništa samo... Pa ne znam, grč. Digni mu noge! Ne znam gdje za zlat burak. Za zlat burak. Miške, to da su i uklisni pol. Ovo je drugo.
Oprem. Oprem. Igre, bre. Ajde, bre. Igre, bre. Ajde, bre. Gde? Osam nisu. A mali da izbacio još igre futbol. Ovo je prešlo, bre. Vire, kaj? Ovo je prešlo. Ajde, bre. Pa to je. Ovo je prešlo. To nema. I sada je sada. Daj im opet, svaka ti čas, svaka ti čas. Fair play. Fair play. Pa nije fair play. Sutra će to opet. Pa da leži to je fair play. Da je bilo. Pa je bilo. Tako da dugo. Lele, lele. Goli. Sad će pusta gol, hvatak je. Sad će daje gol. Na pet minuta, ne znam ni pet minuta do kraja. Pa prvi onaj. Bravo, bravo treneru, bravo. Sudija bre! Pa idi bre, šta sta vala će, idemo, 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 idi. Pre buto, kubate za drugari. Da ne ide, idi. Da ne ide. A i oni što žurili? Da, žuri, žuri. Žurem. Pet minuta. Sve ćeš vidjeti na snimku. Sutra popodne. Ne mogu večeras imati svadbu, tako da... Sutra popodne. Uđeš samo Info, M, TV i to ti je to. Ali nije samo tu, tu ima sve utakmice Mladenovca i Karađorđa. I vidjet ćeš to celo. Jedno je kad pričamo ovde, a drugo je kad se zostavi. Kad se zostavi. Pa ako je po satu još... Tri minuta pre po satu. Tri minuta po satu. Pa gledaj bre kako ga drži za ruku bre. Ma jo, nisam, evo već. Još mu tri ruka. Ajde, šta je sad? Ajde! Ne neko, ovaj jedan leži na centru. Ajde, leži još jedan. Sad iz dalje već ima. Oprem! Daj u karton. Na li mi repomeni šta ti se da? Evo, ja ti kažem. Daj go! Kome dali pobedu? A? Gostima? Pa nema vesi. Pa ja sam od tu došao, kakvi tu? To je moje mišljenje. Ma grešit, 100%. Mogu nam bre ovaj slobodan bre. Nema to govor. Ma jo, pa ne znam za to, ali ovako ne. Ja sam došao i snima, sve utakmice da snima, nema toga ništa. Pa bez veze kakvi veli to. Pa nema veze. Ovi imaju 23 boda svoj na 10 utakmica od koleća. Znači nije ovo slučajno da su pobedili. Mislim, još je tu možda bude i nerešeno. Ali nije slučajno. Izgubiš jednu utakmicu u polu sezoni. Ti kad si izgubio jednu, bio se pobedio prvi. Jesen, odnosno nijedno. Tako da, ne, to nije, nešto drugo ne, to da ih si pustio. I mozak i trčanje. Sve. Ma nije to sigurno. I sad dođe snimar kaj gleda. Ma ne. Ajde, dajte još jedan. Bolje ova ekipa, bolje graju sad. Sad su se prekuzili. Vraćaj svi, ej! Vraćaj! Pazi će ti spadno naučeno, bre! Aco! Boj, Aco!
E sad je minut. Minut do kraja. To će produžiti do jutra. Ovo mi je pokazao koliko. Čeno ništa. Čeno ništa. Ajde napred! Evo, ajde! Traži Andju i... Evo, čim bunari da beži u pičku, mate. To bi bilo koji još produžetak i to. Prošlo je 45. Sad je nadoknuto. Da, hajde, idu tamo. Na 2-3. Tri opcije da pustio. Sad! Zavonje. Miljuš, bre. Daj Miljušu, bre. Daj Bunari. Šta možda radi, bre? Čekaj, možda radi greš. 90 minuta, šta radi? Jel, bre, malo pre nije bio opcij, kad se bilo. Malo, bre, debilu. Pa Nunčinu, bre. Dobar, nema šta. Dobar je, 3 minuta. Evo je pozne! Ja 3 minuta. A ti je 5. Kaži, pozne. Ako ti delegat rekao da ne dižu sam da ne dižu. Evo Bože. Da, nema problema onda. Onda si ti u pravu, a on je... Ako ti je on rekao da ne dižiš, okej. Ajmo, momko. Evo, paj sad. Pozivaj se ovo čuje sad, gledaj ovaj sad. Ovo je sad, gledaj Joviću, moraš izmenu kad Jure je rezultat. Ne, čuva češnje bukat, nemoj tri zadnja minuta, nemoj da minu. Teraš djete, sam da se bukaniš, gledaj. Sad ideš, nemoj sada, pa koji sad ide? Ja, brate, nikad više ne dođe tako života. Pa dva dana sam dobro. Dva dana sam dobro. Pusti ga na ovaj skok da ide tamo da pravi zvuk. Bravo, Radule. Bravo, Radule. Jebote, Bog. Samo danas gledi vreme da vrši izmenu. To je uvijek rezultat. Ubiš minut sad. Čuva rezultat. Pa da. Napalili se. Tira je kraj i gotovo. Krati i muke. Trebalo bi da bude kraj. Ne znam koliko produžim. 3 minuta. 3 minuta, treba bude kraj. Ima. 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 To je subota, da znaš. Ne, ne, sve se, ova liga igra subotu, sigurno. I ovu i onu tamo. Da. Ajde, Bobe, gde, da li si toliko gdje? Bobe! Neće to, neće, pa to... Hajdemo! I to bi bilo to. Od prilike da je to to. Pa kad izbije se u domu u kraju? Kad izbije u domu u kraju? Vlado, vidimo ovako, vlado. Ajde, vidimo subotu zadnja.